Dobro večer i dobrodošli u još jedan Miljanov korner. Kažu da je najveći problem srpskog fudbala što nema bekove. Kažu da je najteže napraviti beka, pa da li je tako baš i nismo sigurni, ali moj večerašnji gost je bio preteša svih ovih modernih bekova, pa valjda zato je i postao evropski šampion sa Crvenom zvezdom i osvajač Kupa šampiona 1991. godine. Veliko mi je zadovoljstvo pre svega da mi je danas u gostima, jer je pre svega što je legenda Crvene zvezde, što je moj veliki prijatelj, gospodin Slobodan Marović. Gospodine Marović, poštovanje Miljani, hvala. Puno hvala na izdvojenom vremenu. Pa evo, sad sam u ovom uvodu rekao da Srbija i opšte srpski fudbal muči muku sa tim bekovima. Nekada to nije bio problem. Šta je sada trenutno pa taj problem? Definitivno da smo u deficitu sa tim odbrambenim igračima, posebno sa bekovima. Tako da nekad je zaista bila mnogo veća konkurencija. Dobro, bila je Jugoslavija, pa onda je zaista bilo jako puno kvalitetnih igrača na tim pozicijama, ali eto, sada je problem, zaista problem već duže, ne samo kod nas, nego je problem i širi, i u Evropi. Tako da ovo što si rekao na početku, da li je teško stvoriti beka i tako dalje, mislim, teško je u fudbalu, sve je teško, nije lako, ali mislim da nije toliko teško da bi se mogli napraviti one ili što bi se reklo stvoriti ti bočni igrači, mada danas je sad ne znam neki ti drugi sistemi igre. Ako govorimo, ne znam, od četiri u zadnjoj liniji, pa onda to su ti bekovi koji su zaista bekovi koji idu, ne znam, iz drugog plana, koji moraju da dejstvuju u napadu, a onda i ovi sistemi sa tri igrača pozadi, gde su ti bekovi ili ti spoljni igrači, kako ih mi zovemo, ili vingeri, već nemam pojma kako ko zove. Jako teško je danas, jako je malo dobrih igrača sa tim kvalitetima koji mogu da igraju na toj poziciji. Jako teška i zahtevna je to pozicija, ali ja mislim da može sve da se da. Evo vidimo da ajde, kad smo već dotakli tu temu, Zvezda je uspjela da posle duže vremena da kažem iz njene škole da izađe jedan tako dobar, sjajan bek, koji je nažalost evo posle ni 6 mjeseci u Crnoj zvezdi da. Već je prodat u Aston Villa i Mladi Nedeljković. Kako vam se sviđa, eto, Mladi Kosta Nedeljković? Pa sviđa mi se. Kosta, ja sam gledao i u Omladincima par puta dok je igrao, preprošle godine. Videlo se odmah da ima kvalitet, da ima posebno izraženu tu brzinu koju treneri danas u savremenom fudbalu traže. Dobio je šansu, negdje iskoristio šansu, doduše zaista jako je još uvijek mlad, mora da se još uvijek radi sa njim, ja mislim da je on toga svestan, ali definitivno on ako bude nastavio ovim ritmom i na ovaj način da i pristupa u fudbalskoj igri, u profesionalizmu, može da bude zaista jedan zaista dobar taj bočni desni igrač. Da. Kažu da će Dragan Stojković da menja u reprezentaciji formaciju zbog njega, kaže da je napokon dobio to rešenje i da bi eto reprezentacija mogla da igra sa četiri u liniji s obzirom da ima njega kao beka. Pa definitivno da će on biti u konkurenciji. Definitivno onaj odigrao ovdje, ne znam, u ovom sada jesenjem delu dosta tih nekih utakmica, ne, možda koliko je možda i trebao da je odigra, ali eto, odigra je sasvim dovoljno da se vidi da se primeti da je on zaista jedan kvalitetan igrač. Šta će Pixi sada na evropskom prvenstvu, na koji način će igrati, on u principu igra onaj taj njegov sistem sa tri pozadi, da li će se odlučiti sada da igra sa četiri u liniji, možda bi bilo pametno, ali vidjet ćemo kako će to da izgleda, ali Mali sigurno Kosta je tu jedan od, nadam se, i da će ga pozvati i da će biti jedan od tih igrača koji će konkurisati na toj poziciji. Kada smo se dotakli Zvezde i Kosta Nedeljkovića, eto, Zvezda je imala jednu polusezonu, da kažemo, sa ogromnim očekivanjima. Napravljen je tim za koje su, i gospodin Terzić tvrdi da je najskuplji u istoriji Crvene zvezde. Drugo mesto u šampionatu trenutno sa bodom za ostatka, odnosu
na Partizan, ali i ispadanje iz Lige šampiona. Evo, kako su pre svega vaši utisci o tom evropskom putu Crvene zvezde? Teška, doduše teška grupa, Manchester City, Leipzig i Young Boys. Da li je se moglo više od tog boda? Pa sigurno da je moglo više, bez obzira na jaku zaista konkurenciju u evropskom fudbalu i u ligi prvaka. Ovo što ste rekli da kupili su dosta tih nekih igrača na početku sezone. Igrali su u tom pripremnom periodu jako dobro, negde se nazirao taj neki kvalitet trenera i u tom periodu, mislim, i igrača. Definitivno nismo, pripremni period je jedno, takmičarski je potpuno nešto drugo, to moramo svi da znamo, ali sam očekivao zaista mnogo bolje rezultate i mnogo bolju igru Crvene zvezde, kako u domaćem, tako negde i u grupnoj fazi Lige prvaka. Moglo je sigurno mnogo bolje, šta je, kako ima tu zaista sigurno i subjektivnih razloga, nov trener, jako puno igrača novih, nije to lako uklopiti, treba tu i vremena i neki proces da prođe da bi to sve negde leglo, neko se privikne brže, neki igrač malo teže, ima tu dosta tih nekih stvari šta utiče na to, ali definitivno polusezona nije bila dobra. To što smo drugi na tabeli, što je Crvena zvezda druga na tabeli sa bodom iz onaj manje od Partizana, to u principu ništa ne znači, tako da ima još čitava polusezona. Nadam se da će ove polusezone na kormilu sa Vladanom Milojevićem, novim starim trenerom, jel tako, koji ima zapažene rezultate ranije, biti to mnogo bolje, mnogo ozbiljnije i da... Sva se krivica na Bahara, biti... Kako se vama svidio ili nekako sada kada je on otišao i kada je on, sve smo svalili na njega, na njegove taktike, promene tima? Pa, da. Pa, znate kako, ogledalo svakog trenera je igra na terenu njegovih igrača, tako da kad to vidimo, onda znate, bez obzira što je Barak ima neki svoj prilično dobar pedigre, CV u tom izraelskom fudbalu, doveden je ovdje kao jedan trener koji je posebno bio dobar i uspešan u onim kvalifikacijama, u onoj grupnoj fazi prošle godine ili preprošle godine, kad je već to bilo. Tako da znate šta, trener je odgovoran zaista za rezultate, za igru, i onda kad je to tako, onda se negde na kraju i ustanovi da trener nije dobro snašao u tu novu sredinu, a razloga za to, ne znam, ima sigurno puno. I onda, ne znam, na kraju da je i realno negde i da zamenite trenera. Da. Da li mislite sad ovako kada pogledate da će neki naš tim moći da uradi ono što ste vi 91. To me svi pitaju. Pa to je jako teško u ovoj današnjoj situaciji, ne znam, i finansijskoj, posebno i finansijskoj, jako teško, to se zaista jako puno promenilo od perioda kad smo mi bili prvaci Evrope, tako da može svašta da bude, ja kažem, verovatno će jednoga dana to negde uznapredovati i negde će se, nadam se, promeniti neke okolnosti ovde kod nas, da imamo veći budžet, da možemo da kupimo i dobre, najkvalitetnije igrače i tako dalje, ali kad će do toga doći, to je zaista pitanje za ono milion dolara, ali nadam se u perspektivi, najbitnije u stvari u perspektivi da napredujemo, da pokušamo da ovu našu ligu organizujemo na pravi način, da tu bude to kvalitetno takmičenje, da eventualno ono što svi negde sad zadnjih godina pričamo, da se napravi i ta liga, ova liga, već kako se zove, regiona, jel? Regionalna liga, gde bi se, ja sam siguran da bi se tu kvalitet fudbala podigao kako ovde kod nas, tako i u svim tim
zemljama regiona koji bi učestvovali u toj ligi, ali o tom potom vidjet ćemo, ali da li neko može da ponovi u ovom trenutku, sigurno ne, u perspektivi, nadamo se da će biti. Da, pričali smo o mladom Kosti Nedeljkoviću i kako je on već evo sa 18 godina, momak koji je već igrao u premier ligi. Kako je bio vaš put razvojni? Vi ste krenuli iz Bara, je li tako? Ja sam krenuo iz Bara, da, kao klinac, 14 godina. Ja sam sa 14 i po godina došao ovdje, već šta su bili to omladinci u to vrijeme, tad nije bilo kadeta, pionir i tako dalje. Da, iz Bara. Da. Kako su, ko vas je prepoznao u Baru? Jeste u Baru onako, jeste vidjelo već da ste bolji od ostalih, što bi rekli? Pa dobro, da, dobro, u Baru sam ja ono važio kao jedan od najtalentovanijih dečaka u tom periodu i tražio me i Partizan, tražio me i Crvena zvezda, a onda sam... Čekaj, da je tražio vas prvo Partizan ili Crvena zvezda? Pa prvo je Partizan me tražio, prvo je Partizan tražio, oni su isto gledali neke utakmice, ne znam, imali smo turnire, sećam se ovdje u Pančevu, gde su učestvovali, ne znam, i Partizan i Zvezda, Mornar, Dinamo, tada, još neke ekipe, zaboravio sam koje, i onda... Pretpostavljam da su me tu vidjeli i tu su me i Zvezde vidjeli, sad iz Partizana pretpostavljam isto, tako da prvo je Partizan, pa onda je tu... Što ste odbili Partizan? Pa nisam odbio, ne možeš ti odbiti kao klinac 14 godina, ali splet nekih okolnosti se desio da zbog škole, zbog ne znam godine, ovo ono i tako da... To je negdje za trenutak se odaljilo i onda je Crvena zvezda tu, Toma Milićević koji me doveo u Crvenu zvezdu, preko svojih nekih prijatelja došao do mog oca i eto, porazgovarao sa njim, izrazio želju da bi volio da dođem u Crvenu zvezdu. Eto, to se tako završilo. Ja... Koje godine ste došli? To je 80. godina. 80. Da. Kako je to da 80. godine, da dečak od 14 godina dođe, 14-15 godina dođe u, da kažem, ipak u metropolu iz Bara. U veliki grad. U veliki grad, da. I ovo, nekako sad decu, kad danas vidite ovu decu, da kažem, razmaženu, koja verovatno sa 14 godina ne znaju još ni sami ono da idu kroz Beograd ova što su rođena ovdje. Pa da. Pa nije lako. Nije sigurno lako otići sa 14 i po godina, odvojiti se od kuće, od svojih roditelja, braća, sestara i tako dalje, ali eto, meni se desilo da su mi roditelji zaista bili negde što znam, pozitivni u tom smislu, da mi nisu pravili, da nisu bili od onih roditelja da kažu, ne, ti neće mi on ići, još ja najmlađi od svih. Tako da, ali i oni su, ja sam to video kod njih, da su oni isto, da posebno otac, koji je isto bio fudbaler nekada, da je onako, vidio sam da mi neće praviti, u tom smislu da mi neće praviti problema, on je bio za, on je teo da je normalno koji svaki roditelj da mu si nešto pokuša, da nešto uradi i tako dalje, i imao sam tu zaista sjajnu podršku, ali nije lako kao što nije lako. A gde ste živjeli tada? Svuda sam živio. Kad sam došao, prvi put kad sam došao, bio ovdje sam na Dorćolu, na Dorćolu u domu učenika, tu sam bio možda jedno mjesec dana, upišem tu školu, znači to je bilo 8. razred sam završio, prvi srednje, onda sam lutao, što bi se rekao, svuda, dok se nisam skrasio u Ljutice Bogdana, bio sam ovdje u Petara Drapšina i tu sam bio Petar Drapšin, dom učenika, ja mislim da je to... Kralja Petra ili već kako se zove, da? Onda poslije toga sam, znači ja mislim da sam sve ukupno bio jedno 6 mjeseci ovdje, baš u ovom delu grada, u ovom kraju, onda sam se prebacio preko puta stadiona kod Cvetkovića, tu je bilo puno i pre meni i posle mene puno igrača koji su tu živjeli, i tako da mi je tu bilo sjajno, imao sam tu i hranu, odmah avalice bila tu smo se hranili, živjeli, trening tu blizu, škola,
Tako da je, kad sam prešao tamo, tu je onda ono sve bilo kako. E se sećate ko vas je, od, iz te vaše generacije kad ste došli, ko su bili fudbaleri koji su i posle zaigrali za prvi tim i poznati su širo? Iz moje generacije da. Ili pre? Da, iz vaše generacije. Vaše. Iz moje generacije, da. Imali smo mi kvalitetnu generaciju. Moja generacija je Dika Stojanović. Govorim sad o igračima da, koji su igrali u prvom timu. Goran Milojević, Vlada Stošić, ja ne znam da li još, ja mislim da je naš četvorica da smo da smo uspeli da znači, se probijemo do prvog tima. Znači, iz te generacije tri prvaka Evrope ima. Pa eto, iz te generacije tri. One. Imali smo sjajnu generaciju, bilo je tu jako dobrih igrača, ali takav je i sport i fudbal, tako da ne mogu svi da dođu svi, da. Do kraja iz raznih, ne znam, objektivnih i subjektivnih razloga, ali to je taj neki proces i igre i igranja i sazrevanja i odricanja i da. Sve što ulazi u taj neki put. Ali eto, nas četvorica smo uspeli yeah. da ja se sećam, pošto sam ja rođen i živo u Majdanpeku, sećam se kad je, na primjer, vi ste imali put preko Osijeka, Vlada Stošić imao put preko Majdanpeka, Radničkog iz Niša, pa je došao, tako je, da. Vratio se tek u Zvezdu. Koliko je tad, danas kažu, evo, ne može da ide mlad fudbaler ako nema individualne treninge, ako nema pojačan rad. Kako se nekad to radilo u Crnoj Zvezdi? Pa u Crvenoj zvezdi sreća u to vreme i pre mene, a i posle mene, posle tog nekog omladinskog staža, zaista smo imali sjajne trenere. Prvo bili su treneri koji su imali sjajne karijere, od Šekija, Vladice Popovića, Tome Milićevića, ovog Melića, možda ću nekog zaboraviti, Steve Ostajića i tako dalje, zaista veliki i veliki dobri treneri treneri koji su bili koji su imali taj kapacitet da prenesu nama mladim igračima ono što nama treba i da budu pedagozi i da budu roditelji i da budu sve ono što treba da bude taj neki trener mlađi kategorija, tako da sam ja imao sreću da sam imao zaista odlične, sjajne trenere. Nekada su veliki igrači da. Trenirali mlade, danas čini mi se kao da ih je sramota da rade u omladinskim selekcijama. Pa ove da. Veliki fudbalere. Svi bi odmah da... Svi bi odmah da, ima i toga, da bi odmah da, tako je, postoji taj jedan put, to je sad odluka svih nas pojedinačno, individualno, da li će da nastavi odmah posle karijere, obično posle karijere odmah igrači krenu sa tim nekim, sa tim nekim trenerskim pozivom, obično to bude i trebalo bi da bude negde zaista, da prođu... Znači taj put od tih mlađih kategorija da bi došli, ne znam, tamo do, kroz neko vreme do seniorskih trenera, promenilo se to, eto tada nije bilo sramota, ja mislim da nije ni danas sramota, ali bilo, ne znam, zaista i druga organizacija i drugačije to funkcionisalo u to vreme, ovo danas je malo ili malo više drugačije, vi nemate u Crvenoj zvezdi, na primjer, eto, u klubu gde sam ja bio i koji je moj klub, nemate igrača, osim Milijaša sada u ovom trenutku, nemate trenera koji je imao neku zavidnu, dobru karijeru i da je trener. To je, znači, bilo jedno vreme i sa Šeletom i sa Šestićem, ne znam ko je bio tamo sve, i Jovinovi, Blagojevićovi, ovi stariji igrači. Evo, sada nije tako. Bilo bi dobro da je tako, bilo bi dobro da ima tu još par trenera, ali klub to mora da prepozna i klub mora da shvati da smo mi negde, svi ti negde, ili pretežno svi igrači imali svoje karijere, da smo negde situirani, da ne zavisimo možda od te plate od 400-500 evra, da negde naprave istu tu neku konstrukciju kao što je na primjer Dinamo Zagreb i dan danas ima i ima u zadnjih 10 godina dok je bio tako na čelu Mamić, gde su dovodili zaista dobre trenere i trenere sa pedigreom i sa nekim igračkim iskustvom,
trenere koji su želeli da rade, ali su bili adekvatno i nagrađivani i dan danas su tako. Tako da ja mislim da tu leži, taj neki problem. Da. Da li ste već u tim omladinskim danima, sorry, da li ste uopšte mogli da naslutite da će Zvezda doći do tih visina kada ste bili u mlađim kategorijama? Pa nisam ovo da naslutim, da, teško je to naslutiti. Mislim, ono, krećeš da igraš da bi igrao u tom svom klubu gde treniraš, u Crvenoj Zvezdi, da se probiješ do prvog tima, da shvatiš onda na kraju da je, ali to mora neko i da ti kaže, da je lakše doći nego ostati i tako dalje. I u tim godinama, u tim mladim zaista ne, ima prioriteta koji su ono, između ostalog i ovo što sam rekao, da igrate u mlađim kategorijama, da igrate standardno, da nešto napravite. Ja sam imao sreću da sam kao taj omladinac, imam dve titule prvaka Jugoslavije zajedno sa ovom mojom generacijom. Da smo onda u taj prvi tim ušli, kako ko je ušao, ja malo pre ste sada pomenuli da sam... Išli preko Osijeka. Preko Osijeka, i to je tako nekad bilo jaka konkurencija. Ako želiš da nešto uradiš... Ali dobro je za jednog omladinca da igra u Osijeku koji je tada bio... Vrlo dobar prvoligaš, jeste. I ipak je bio veliki uspeh. Pa veliki uspeh, ali moraš ti kad odeš u Osijek ili odeš, ne znam, u Niš ili bilo gde da odeš, moraš da pokažeš kvalitet, moraš da si ozbiljan, da radiš, da želiš da napreduješ, da igraš, jednostavno to je to. Ako to pokažeš i uspeš uz taj tvoj neki talenat i kvalitet, onda može nešto i da se uradi, kao na primjer što sam ja uradio i mnogo igrača, da ih sad ne spominjem. Da. Već sada ste se susreli sa Ljupkom Petrovićem. Tamo sam, da, tamo mi Ljupko, kad sam došao, ono, posle vojske, ja sam pozemljen bio u Osijeku na dve godine i bio je tu Čvalja Đuričić, Čvalja su ga zvali, a Milan Đuričić, Đuričić, zaista divan, odličan trener i odličan, dobar čovjek, i imao sam sreću da me on trenirao, to je taj trener, ako se Miljane... I vi sećate, a ne sećate se sigurno, nego ste možda čuli, da ovaj trener koji je bio jako zahtevan u to nekom fizičkom smislu, on je bio taj trener koji je gajio tu igru presinga, što je nekad Ivić, Tomislav Ivić u Hajduku, i tako da je bio trener koji je zaista znao da i da pripremi dobro ekipu i da mu ekipa igra dobro. Tako da sam imao sreće da sam ušao u tu sjajnu generaciju Osijeka i da sam tu ostao tih godinu i po dana do duše, nisam dve, vratili su me posle tih igara nekih i to je to. Da. Ko su tada igrači bili u Osijeku koje su onako vodili tim, koji su... Bilo je dobrih igrača, bilo je, mislim, dobro. U svakom timu je bilo u bivšoj Jugoslaviji, da. Sjajni 5-6 ono, ili 3-4 igrača, zaista kvalitetno. Ja se sećam kada je meni nekako sinonim za taj, onaj Džeko bio za... Pa Džeko je došao posle mene, tu je bio, branio je Dača Davidović, Branko, sa kojim sam igrao u Zvezdi kasnije, bio je Žeravica, desni bek, pa onda Šmudla, Kalinić, Kasalo, pa onda Karačić, Popović, Goran. On je postao u Hajduk, je li tako Karačić? Svi su oni negde otišli, ne znam, baš u tom periodu kad sam se ja vratio, pa posle mene... Rakela, pa Lepinjica, Alar, Kukurić, bila je zaista odlična ekipa, ali što kažete, vidi, dosta tih igrača je otišlo. Lulić, ne znam, Kasalo u Dinamo, Kalinić, Hajduk, Džeko, Hajduk kasnije kad je došao, Karačić i tako dalje, Alar. Ali, odlična generacija je bila. Kogod je tada dolazio u Osijek, niko nije mogao da računa na bodove od ove velike četvorke. Tako je, da, mi smo bili ono domaća ekipa, kao što je puno bilo tih, ruku na srce tih timova u to vreme. Teško nas je bilo dobiti u Osijeku, a do duše kad odemo u goste negde, bilo je malo to teže i tamo drugačije. Da, da. Kako je to izgledalo, taj vaš povratak u Crvenu Zvezdu? Mislim da je baš bilo posle utakmice sa Zvezdom, je li tako? Jeste.
Bilo je posle utakmice sa Zvezdom, da pratili su, i Crvene Zvezde su verovatno pratili moje igre, osim, ne verovatno, nego sigurno su pratili. I onda se to desilo, posle utakmice, da, sa Osijek Crvena Zvezda, ja mislim da je bilo 2-2. Ša, ono, odigrao sam, ono, dobro, verovatno po ukusu tada predsjednika kluba ili direktora kluba Dragana Džajića i, ne znam, i trenera, koji je bio trener, ja mislim da je tada bio Gojko Zec. Aha. Da. I ono, poslije utakmice samo Džajić me pozvao, kad su ulazili u autobus, ja sam došao da ih ispratim, da se pozdravim sa njima, on je rekao dođi, i to je, ja mislim, bila subota, a on je rekao u ponedjeljak dođi u 10 sati, čekam te u klub. Ja sam negde naslućivao o čemu se radi, tako da mi je tu, bio sam u tom trenutku zaista srećan i onda u ponedjeljak sam se pojavio u 10, popričali smo, oni su izrazili želju da se vratim pre vremena, pre tih pola godine, da će poslati nekog drugog igrača, Žurku, aha, Denut Žurka, koji isto igrao sa mnom u Omladincima i da se ja vraćam u Crvenu Zvezdu, tako da... Ko vas je dočekao tada kao konkurencija u Zvezdi? Pa, dočekao me na toj poziciji, na primjer, Zoran Vorotović. Zorana, aha, oni su kupili Zorana Vorotovića, promenio se trener, došao je Velibor Vasović za trenera, došao je tu i Bračun, došao je Bora Cvetković, odnovi, to je Pixi, on dok je onaj u tom, te godine isto iz Niša prešao, dobro, onda je bio i Zoran Vorotović između ostalih, a ja Zorana Vorotovića sam gledao kad sam bio klinec, još kad sam bio u baru, pa sa ocem pođem da gledam, ne znam, budućnost Crvena Zvezda, budućnost Hajduk ili tako, Partizan, i meni je on bio, ono, zaista jedan od boljih levih bekova u tom periodu kad je on bio u Zenitu, i onda kad sam dobio, ok, to je fudbal, to je profesionalizam, možda mi je to negde i pomoglo da još bude kad je on, da još budem i ozbiljniji, da budem i da više radim, da jače radim, da se namećem kroz svaku utakmicu. On je normalno dobio u samom početku prednost. Što bi on sada rekao, videli smo se skoro, da ja, kaže, nisam bio lud, ne bi ti, teško bi ti, kaže, igrao, zaigrao u Crvenu Zvezdu, nego sam ja, pa to je rekao, to je život, tako da on nije tu pokazao ono zaista što se očekivalo od njega i dobio je šansu, poslije njega sam dobio ja šansu, iskoristio tu šansu, odigrao dobro te, ne znam, dve utakmice u pripremnom periodu i onda sam počeo odigrao. Da. Kada onako dođe, kao sad već ste momak, mislim, sa neki 20, koliko, 22 godine ste... Pa 21, do... da. 21, ja mislim, da. I zaigrate, ispunite neki svoj san da zaigrate za Crvenu Zvezdu, ali u to vreme, čini mi se, bilo mnogo teže doći do prvog tima Zvezde nego u onoj celoj konkurenciji u Jugoslaviji, celoj, doći do prvog tima Zvezde nego danas? Pa teško je bilo, da, jako teško je bilo. Ovo malo pre što sam rekao i to je ono što bi se reklo istina, prava istina, da je lakše doći i odigrati tu utakmicu nego se zadržati i biti negde, ostati na tom nivou i da to nije samo jedna ili dve utakmice. Bilo je jako puno igrača koji su odigrali jednu utakmicu, ne znam, dve, tri, izgube se na kraju, sad razlozi. Ima jako puno razloga sigurno, ali ja sam se trudio da i velika mi je normalno bila čast i ono, ispunio sam svoj san da igram za Crvenu Zvezdu i onda sam ono kao mlad normalno razmišljao, Mare, grabi situaciju, nemoj da puštaš, ne znam, konkurenciju da te ugrozi, bori se, igraj dobro koliko možeš i tako dalje. To su prepoznali i onda sam ostao koliko, 5 godina, 6. Da. Velibor Vasović je tada bio, znači, vaš prvi trener. Vaske je bio, da. Da. Kakav je bio Vasović trener, s obzirom da je bio svetska legenda, nije bio... Bio je svetska legenda i bio je par excellence intelektualac. On je bio zaista divan čovjek i trener koji nas je negde usmeravao na pravi način, ne samo na fudbalski, nego i na taj, ne znam, psihološki, intelektualni,
išli smo da moramo, morali smo jedno vreme da idemo da, da učimo engleski jezik. U to vreme je negde, znači to je ta, je tako, priprema igrača, svih tih nekih ovih nas igrača, da, da ćemo jednog dana otići u inostranstvo, tamo u inostranstvu moraš najmanje, znači, znati da, da pričaš šta je engleski jezik, da sve on to, sve on to ovaj, razmišljao tada u svojoj glavi. Tako da je bio, on je ostavio možda najveći, najbolji, najveći utisak na mene u, kao igrača. Možda sam tu, možda sam tu subjektivan, ali on mi je dao šansu. On mi je dao šansu, kod njega sam počeo da igram. I još te igrali sličnu poziciju? Pa igrali smo sličnu poziciju, on je bio isto taj, jel, stoper, on je isto defanzivac bio i on je prepoznao u meni kvalitet i, i kao mladome, i ne samo meni, nego i meni, i Miloju, i Diki, i ovaj, dao šansu kao mladim igračima i mi smo to uspeli i znali da iskoristimo, eto, to je to. Je to. U vaše vreme tu odbrani igrao je Marko Elsner, je li tako? I, igrao je i Marko, da. U, i, El, i Marko, Radovanović. Koliko su ti iskusni igrači, tako kad dođe neki mlad futbaler u tim, koliko tu ima, onako kažem, ljubomore, a koliko ima one iskrene želje da mu se pomogne da... Pa nema ljubomore, tu nema ljubomore. Ne, kad, kad dođe talentovani mladi igrač da trenira sa, sa, sa tobom u ekipi, tu nema ljubomore. Tu ja mislim da, da tako je bilo i kod igrača ove koje ste, ona, koje ste spomenuli, i Janković, i Elsner, i Radovanović, i dosta njih, i Krivokapić. Da, oni su bili, znači, ono, ljudi, igrači, da ti pomognu. Ono, sve su dali da ti olakšaju da, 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 da budeš što rasterećeniji, da igraš ono i da pokažeš ono što, što, što najbolje znaš. Tu i bodrenje, i nema tu neke u igri kad se, kad, ne znam, barem to kod mene je bilo, ako pogrešim da sada, ne znam, oni se nešto ljute pa da, da ovaj, budu, budu nezgodni i tako dalje. Ne, bili su zaista sjajni. Imao sam tu jako, jako veliku, ne samo ja, nego svi mi koji smo bili mlađi, podršku od starijih igrača, tako da je to bilo zaista divno. Da. Panathinaikos je vam i bila prva ta evropska utakmica u Beogradu, 3-0. Kako se sećati tih dana? I tada je Marakana bila puna, 100.000 ljudi, za razliku od danas kada je 50, pa, pa se pravi fantastična atmosfera. Da. Kao, ja se sećam i tih dana kada je preko, bilo preko 100.000. Bilo, bilo, da, da, pa dobro, da. Druga organizacija, jel da, u, u, na tribinama, i to tad nisu bile ove stolice, onda je moglo da bude 80-100.000. Odigrao sam jako puno utakmica u tom ambijentu, ali eto, ta utakmica, to mi je bila prva utakmica, evropska, u evropska utakmica, i ono, jedan zaista divan događaj, i ono što, kad se desi prvi put, ono ti negdje i ostane u sećanju, upravo ta utakmica, znaš. Posebno što je bila, što je bila, Panathinaikos bio u to vreme jako, jako dobra ekipa, a ja sam morao, mislim morao, na toj mojoj poziciji, ovaj, je igrao Savarakos, njihov najbolji, najbolji grčki igrač, futbaler, ne znam, svih vremena sada, onda je bio ono ubedljivo najbolji igrač, brz, nezgodan i tako dalje, imao sam zadatak da, da, da njega, njega čuvam, i tu je malo bilo straha, straha ne, kod mene straha nikad nije bilo, ali ipak jedna odgovornost, je moraš da ipak zaustaviš njihovog najboljeg igrača koji može da, da, da preokrene u, u par sekundi čitavu situaciju, tako da sam tu utakmicu, utakmicu odigrao dosta, mislim, da sam bio dobro, solidno. Ono, po novinama je bilo da sam možda i bio i najbolji igrač utakmice, upravo je verovatno iz tog razloga, ja mlad, on već iskusan, da mi nije pravio, nije nam pravio probleme, tako da ta utakmica mi je ostala, da, i dobijemo 3-0 tu utakmicu, tako da, da, sve ono bilo kako, kako sam, samo poželiti da može. Već tada je počelo onako da se sklapa taj, Džajić je već počeo tih godina da sklapa taj, sad na kraju se ispostavilo taj dream team Crvene zvezde, polako su dolazili fudbaleri, a možda je Vasović je zamenio Šekularac posle toga, ali tako? Vasović je Branko Stanković. A Branko Stanković, da, Milan prvo je bio, taj Milan i ta čuvena magla. Kako se sećate tih utakmica?
Pa dobro, sećam tih utakmica, da, sećam se jako dobro, ali s obzirom da ja da sam upao u nemilost Branka Stankovića, tako da nisam imao sa njim, ne znam, sa njim neke dobru relaciju, ali ovaj, sećam se tih utakmica, sećam se i po i dobroj igri, i posebno ta utakmica sa Milanom, ovaj, gde je ta čuvena magla, ili tako? Jeste, u Beogradu. A šta mi je zamerao Branko Stanković? On je, kažu, bio onako bio strog trener. Pa bio je jako strog, bio ono, znaš, general, što bi se reklo. Ovaj, pa ne znam što mi je zamerao, ne znam, ja, ni dan danas ja ne znam razlog, zbog ja sam, kad je on došao, nas dvojica, troje, Piksi, ja i Ilija Najdovski, mislim, da smo bili bili smo na pripremama reprezentacije, u Poreču. A ovi ostali koji su bili ovde, bili su ta čuvena Delibatska peščara, tuko Pančeva. I ona trčanje čuvena. A ona ta njihova čuvena, žao mi je što tu nisam bio, ali eto, iz priče znam kao da sam, ono, što su mi pričali prijatelji, drugari, kao da sam bio. I ovaj, po povratku, završetku priprema, mi smo se vratili, vi znate da je bio onda odmah onaj sukob već poznati, da Piksi u broj, da. Ovo ono i tako, i onda je krenuo na mene, ne znam kako da objasnim, nego utakmice se igrale, sada prijateljske neke te utakmice, bilo je 3-4 do početka još šampionata, do prvenstva, i onda ja vidim da me nema, ja kao u tom trenutku ipak reprezentativaca, imamo prvi 11 jedna, druga utakmica, treća, ja onako normalno nezadovoljan i malo i ljut, zašto ne dobijem priliku da igram i tako dalje. I onda ono kao mlad igrač, znaš, ono, glava ti je, samo što ne eksplodira, nemaš taj ono da iskustvo i smirenost, iskustvo, tu smirenost da pričaš ono hladne glave, što bi se reklo, ali ja pred jednu utakmicu prijateljsku, ja kažem da me boli stomak i da me boli glava, normalno da mi nije bolio stomak ni glava, ali nisam teo da idem, iz revolta nekog neću da ljuti, neću da idem da igram utakmicu. I onda je on meni samo rekao, kaže, od sad će, kaže, da te boli i stomak i glava. Kao da je jedva čekao, eto, taj trenutak, ne znam, zaista, eto, to je jedan, mislim, ono, ali razlog, ako me pitate šta je, ali ja govorim i pre toga što se dešavao, eto, to je to, da ne duši. A koliko tada... Nisam igrao puno, igrao sam neke utakmice, ali nisam, tu protiv Milana sam trebao da igram, bio sam, zvao me i da mi objašnjava, ne znam, u kancelariji kako treba da igram, da zatvaram, ko mi dolazi po toj strani, kako da dejstvujem i tako dalje, i dođe utakmica i tu je već puklo sve, to je već priča koju sam ispričao dosta puta. Ja sam mislio 100% da igram u prvih 11, još sam igrao utakmicu pre toga protiv Sarajeva, mislim, ili ne znam s kim, ili Sloboda. Ja sam mislio da igram 100%, da sam u prvoj 11-torici. Ja vidim na tabli sad pred utakmicu ono, sastav tima, vidim nema me. Igra Maza Vasilijević na mojoj poziciji. Ja ljut, govorim normalno, ali ništa, ne progovaram, ćutim i pitam pokojnog Vladicu Popovića, mog trenera, Bata Vlado, rekao, koji je, rekao, moj broj, to je ono bilo od, ne znam, 12 do 16, koji sam broj, rekao, da uzmem samo ono stoleta, a on kaže meni, Mare, znaš šta, nisi ni na klupi, kaže, morat ćeš, kaže, da ideš da gledaš gore. Aj, to je puko film i... Sreća da se nije zadržao duže u Crvenoj zvezdi, on je ostao, ja mislim, oko tako 3 meseca i eto, to je ta jedna anegdota iz... Ali koliko treba kao fudbalere da imate i sreće, tako da vam se treneri poklope i da nekako ljudi misle kao, ako imaš kvalitet, sigurno ćeš igraš, pa nije, eto, nekad ima, dođe neki... Pa nije, jako puno zavisi i od trenera, trener nekoga simpatiše, nekog ne, mislim, simpatiše, u nekome vidi kvalitet, a ovaj drugi koji dođe, on ne vidi možda taj kvalitet, to je isto jako bitno. Ja sam imao sreću da
eto, kod Velibora Vasovića, kad je on došao, i kad sam se ja vratio iz tog Osijeka, da on je prepoznao u meni. Da li da je neki drugi trener bio, pa ne znam, možda i ne bi, možda i bi, ali je jako bitno da trener ima tu sposobnost da prepozna talenat kod igrača, ali i ako ne prepozna, dešava se i da ne prepozna. To su sada neke stvari koje su u tom fudbalskom životu. A neko svako ima neki svoj ukus. Moraš da radiš da. Jako, mislim, ono, najbitnije je tu da ne poklekneš, da ne padneš. Ako te trener ne prepozna u tom trenutku, pa te nema u prvom timu, pa ono, igraš na kašicu, što bi se reklo, ali da samo u glavi znaš da taj trener neće večno ostati tu i on će se promeniti, da li će za godinu dana, dve ili već kada, i da je to kod mladih igrača najbitnije da igraju, da treniraju jako, da se dokazuju na svakom treningu, da imaju u svojoj glavi ono da pokazat ću i na svakom treningu i na svakoj utakmici da ja ipak zaslužujem i da sam kvalitetan. Jedino tako, inače ako se tako nauđe, znači... Danas bi, čini mi se da u današnjem fudbalu, kada bi se desilo nekom našem reprezentativcu kao što se vama desilo u Zvezdi, da bi tu bilo i novina, i medija, i menadžera, i sastanci. Bilo bi svega, da. Bilo bi svega i svačega, da. A tada ste samo ćutali i radili dalje? Pa ćutao sam. Jeste imali tada menadžere u stvari uopšte? Pa nismo imali mi menadžere, da. To je negde i možda i problem. Neko je možda imao, ali sada ne znam, ja znam za nas sigurno jedno 6-7, da nismo imali svoje menadžere. Ima menadžer neki koji se pojavi, ne znam, negde u nekom trenutku, poslije neke utakmice, ali nismo imali menadžere, upravo danas, onaj, dobre menadžere, iskusne, koji će te i savjetovati i na taj njihov način, na koji način ćeš i da razgovaraš i da pričaš sa trenerom i sa klubom gde eventualno treba da odeš. Nismo imali, ja nisam imao sad. Da. Ta generacija koja je tada došla u Zvezdu, došao je Prosinečki, Pančev, Savićević, Pančev i Savićević prvo u vojsci, to kada je bio taj Milan, pa su oni došli, ali Piksi, nekako ta atomska navala je, sećam se kao, još sam dečak bio, pa ti posteri sa njim, petoricom, sa Mrkelom, Pančevom, Prosinečki, Savićević, da. Pančev, Stojković, već tada se videlo da je taj tim definitivno bar za srpski fudbal bio, za srpski, za jugoslovenski fudbal bio lider i bio veoma, veoma kvalitetan. Sledi, čini mi se, i ona utakmica s Kelnom koja je, pa možda da nije bilo nje, možda ne bi bilo ni Barija. Se slažete sam? Slažem, da, definitivno. Da, i to sam puno puta, i ne samo ja, i izjavljivo i većina naših igrača. To je bila prekretnica negde, to je bila prekretnica kluba, ne nas. Mi smo imali dobar tim i u tom trenutku, odličan tim. Sa Piksijem, Piksi još nije otišao, ne posle te utakmice otišao. Znači, mi smo gro igrača koji su bili, jel tako, prvaci Evrope, sad ne znam da ne nabrajam koliko, ali 6-7 sigurno, 8. Je igralo i taj. Mi smo igrali i sledeće godine, jel tako, u Ligu šampiona. Ali je prekretnica u smislu da, što se tiče te organizacije, to je najveći problem bio u Kelnu. Ova utakmica ovdje super, okej, bila je dobra utakmica. Mislim, bilo je i ovdje, sad, Zvezda jeste pobedila ovdje sa 2-0, ali bilo je i ovdje dosta problema, oni su imali dosta šansi. Imali su odličnu ekipu, imali su zaista sjajnu. Keln je bio tada najbolji ili jedan od najboljih klubova u Nemačkoj, sa Lidbarskim, sa Hesslerom i tako dalje, reprezentativci. Golman je bio onaj Bodo Ilgner. Jeste, bravo. Bilo je puno, ja sam zaboravio sad, ali puno dobrih igrača, jako dobrih. Imali su odličan tim, imali su oni ovde svoje šanse, što kažeš ti, Dika je tu zaista branio na toj utakmici sjajno. Ali smo dobili 2-0, ali ne govorim, nije sad samo, mi smo bili na tom nekom putu podizanja ekipe, dovođenja igrača i tako dalje, tih igrača koji su trebali ali utakmica u Kelnu je bila totalno neorganizovana, to je najveći problem bio. Ne znam da li bi možda mi izgubili tamo,
da nije bilo kako ovoga. Kako je to izgledalo odavde? Pa izgledalo je katastrofalno izgledalo. Znači, od samog puta, od samog hotela gde smo bili, gde smo bili smešteni, znači u centru grada, to se ranije nikad nije dešavalo. Uvijek smo bili negde van, van negde na periferiji, u nekom mirnom delu grada, ali ovdje smo bili, ono, hotel je bio u centru grada, jako puno navijača, momaka ovih naših odade koji prodaju šanera, nude robe, ovo, ono, znači, nismo imali koncentraciju i onda nismo imali nikakvu koncentraciju da bi se mogli za tako veliku utakmicu spremiti. Znači, tu je bio prvi kiks, drugi, sećam se vrlo dobro i to često ovako pričam kad me neko pita od prijatelja, pa onda u autobus, znači autobus, ono, podrazumeva se da imaš svoj autobus, da ne može autobus niko da uđe osim nas igrača i ljudi koji su iz kluba, predstavnici kluba, stručni štab. Mi ulazimo u autobus, sećam se, ja iz Toške, ja vidim ljudi, sedi njih jedno desetoro, žene, neke deca. Ja rekao, Vlado, rekao, vjerovatno smo rekao, pogrešili, rekao, ovo nije naš autobus, brate. Ja, znaš, ono, pitam, sad ne znam ko je bio tamo od ovih naših, od vođa puta i ja, je li ovo naš autobus, ovi ljudi ovde? Pa kaže, jesu, kaže, znaš, to su, ali to su od ovih naših nekih. Kažem, kako bre, rekao, pa ovde mora da bude autobus za nas igrače. Na kraju uđemo svi igrači, znači njih jedno koje je zauzeo svoje mesto je zauzeo. Ja mislim da ih je bilo troje, četvoro koji su se držali za šipku. Bez pratnje, znači zaista čudna jako situacija utakmice u Kelnu. Kasnili smo, znači nemaš pratnju, mi smo kasnili, smo došli pred utakmicu 45 minuta, ja mislim. 45 minuta, znači moraš i da se presvučeš i da se presvučeš i da se izmasiraš, da bandažiraš, da se zagrevaš, da to je, eto, to je jedan, to je sigurno jedan od, ne jedan, nego ogroman razlog, veliki razlog zašto mi nismo tu utakmicu bolje odigrali, a možda je, kako je Keln bio, ruku na srce i možda i da je bilo sve super, možda bi izgubili, ali eto, čisto ovo sam ispričao i to većina nas priča. Mada mnogi tvrde da je Zvezda tad imala sreće da je Prosnečki iskoristio onu šansu na kraju utakmice, da bi možda i tada već osvojila kupu UEFA. Pa dobro da je bilo tako. Da, jer je na zimu došao i Mile Belodedić, za koga vi smatrate da je najveća zvezda tima, ajde da kažem, najbolji igrač tima koji je osvojio Ligu šampiona. Ja sam... Pa vi ste jednom, ja sam... Jesam, ja to mislim, tako je, da. Tako je. Ja sam čitao i slušao da ste rekli da poštujete sve ideju i Probija i Pančeva i ceo taj tim, ali da bez Mileta Belodedića zvezda ne bi bila prva kraja. Tako i to danas isto mislim, to ću uvijek mislim. Mile je bio ona jagoda, jel, na torti, na kraju. Bez Mileta, bez obzira što smo imali isto i u tom periodu kad smo igrali 90. godine, bio je Driza koji je bio iskusan, odličan, dobar igrač, ali je Mile Belodedić van serijski igrač, on je igrač koji je u tom periodu imao već titulu prvaka, onaj reprezentativac Rumunije, zaista jedan sjajan igrač, kompletan igrač. Tako da smo sa njim dobili zaista i mislim veliko pojačanje i mislim da je najbolji, mislim najbolji, sve su to razne neke pozicije, ne mislim individualno, ali da je on taj neki koji je da bez njega to ne bi bilo to. Da. Da li ste već tada shvatali da ste vi onako u evropskom kremu fudbala kad su počele one... počela ona Liga šampiona, da kažem ta čuvena, aj Liga mi, Kup šampiona, da kažemo, kada su počeli oni mečevi sa Grasshoppersom, da li ste vi kao tim tada već ušli u to da mi idemo da napadnemo što više i što dalje, ili je to rekao idemo sad od utakmice pa dokle doguramo? Pa dobro, mi smo znali da imamo zaista sjajnu ekipu, da imamo dobar tim, imali smo iskustva, već smo imali iskustva, posebno gro tima, nas sigurno jedno desetak,
koji smo igrali i tu i ranije, imali te utakmice po Evropi, pa između ostalog i taj Keln i Anderlecht i nemam pojma i sve te neke utakmice koje smo igrali, to je sakupljeno neko iskustvo, dobar tim se napravio, kvalitetan tim i onda, znate kako, ne možete ni sada da uđete. Zanemarimo i ulazak Ljupka Petrovića koji je tada da, došao da, za da, trener. Da, dobro i Ljupko je došao, tako je Ljupko je došao te sezone koji isto doneo nešto svoje i ono, puno toga nekih, nekog dodatnog kvaliteta. Kao zato što trener. Kažem, zato što da. Meni je toliko simptomatično kad kažu svi, kao e pa došao novi trener pa mora da se privikne, pa igrači da se priviknu na njegovu taktiku i sve to. Da. Eto, došao je Ljupko u Zvezdu i te godine osvojio kup šampiona, nešto se niste privikavali, da kažem. Pa dobro, to je taj mentalitet, znaš, to kad se kaže negde onda za stranca, znaš, to važi ovde negde, pa kad stranac dođe ne zna jezik, pa znaš, ti moraš da komuniciraš sa igračima, mi smo ovde malo razmaženi u tom smislu, ti moraš da imaš kontakt sa igračom, da pričaš na treningu, posle treninga da ga pozoveš, da pričate taj isti jezik, to je jako teško. E, sad Ljupko je bio čovjek koji je sa ovih prostora, koji je bio onako mangup po, onaj u pozitivnom smislu i ovaj, on je to znao da izbalansira dobro, bilo je tu dosta tih velikih dobrih igrača, zaista ne znam, Deja, Robi, ovaj, Darko, Bina. Sve to trebalo nešto, ono što bi se reklo, potpuno različite ličnosti, ali on je to znao negdje da odlično, da i to je njegov možda i najveći kvalitet u svemu tome. Da tu nađe dobar odnos sa svima u timu, da se mi držimo kao jedan tim, jedna celina. Uspe u tome Ljupko i dogurali smo dogurali. Sami ste rekli toliko zvezdi u timu, ali je otišla prva zvezda, da kažem, Dragan Stojković Pixi. Sad neki kažu da je Pixi ostao. Da li bi takvu šansu dobili Bina, Vlada Jugović, Prosinečki, Zaviđević, da li bi uopšte Zvezda tako zaigrala? Da li ste u tom trenutku kad je otišao Pixi mislili da ste slabiji ili je nekako kao aj sad ćemo ponovo? Taj Kel nekako došlo je do tak sloma pa ode Pixi. Nekako malo. A definitivno smo mislili da će da nije dobro, da je otišao nam je najbolji igrač, tako da. Jer Pixi je stvarno bio toliko kako da kažem, ja se sećam iskreno da bude meni je i pored svih ovih meni je Pixi kao onako kao dete kad sam bio i kad sam omak bio ipak igrač koji mi je za mene, za ono što sam ja gledao, ostavio najveći utisak od svih. Ne, definitivno, pa definitivno ja znam da kažem i da izjavim ovako vama u medijima, da je Pixi zaista za mene isto najbolji igrač sa kojim sam igrao. Bilo je tu jako dobrih igrača. Možda je to i razlog zato što sam ja sa Pixijem igrao dugo, igrali smo 4 godine zajedno u istom timu, tako da sam tu video sve njegove te neke kvalitete, normalno i ako je bilo i mana, ali malo ih je bilo, ali te fudbalski kapacitet i to njegovo znanje i njegov odnos kao kapitena prema timu, ja sam to dobro ovaj video i mogao da vidim za ti 4 godine, a plus njegove zaista fantastične igre. On je igrač bio koji je znao, znači, je li tako, imao sjajan, veliki kvalitet, neosporno, ali imao i taj jedan poseban ovaj kvalitet koji možda neki nisu imali baš tako izraženo. On je bio timski igrač, on je bio igrač, vezni igrač koji je mogao da uradi u ofanzivi malte nešto što mu padne na pamet, ali je zato i pomagao i nama u defanzivi i bio igrač koji će se vratiti, koji će pojuriti igrača, koji je pokazivao da je pravi kapiten. Znači, kapiten mora tako da se ponaša na taj način, svaki kapiten. A Pixi uz to ogroman taj kvalitet koji je imao fudbalski i uz ovo ja ga smatram da je bio najbolji igrač sa kojim sam igrao. Bilo je tu, jel tako, rekao sam već, jako puno i Robi i Nađem Deja i Darko. Sve sjajni igrači, ali već ako mora čovjek da se da, ono, izvoj, da, eto, da. Ako me to pitate, onda to je moje mišljenje.
Tada je nekako Zvezda bila i taj sastav Zvezde bio i Jugoslavija u malom, nekako bilo i svih republika fudbalera. Da li ste već tada, već je bio Maksimir, onaj čuveni Maksimir i ono sve što se dešavalo, da li ste osjećali tada već da se Jugoslavija onako drma, trese, raspada? Pa dobro, osjećam, da, da, to je bila koja to godina, 91. je bila, da. 91. već su tu počeli, ono, već su ti, nažalost, ti nemiri koji su se negde pojavljivali, nemam pojma, i gde se moglo da se osjeti, nismo im, ne znam, jednostavno morao si to negde da vidiš preko televizije ili tako, nas to nije interesovalo negde, ali osjećalo se, posebno na toj utakmici, mi smo prva utakmica je bila ona koja nije igrana, kad je bio taj haos na terenu, tuča navijača, i to je bilo tako kako je bilo. Onda smo mi posle toga igrali drugu utakmicu, i to utakmicu pred, ja mislim da je bilo pred Bari. Pre Bari je sa Dinamom, kad smo izgubili 3-2 onu utakmicu. Da, tamo. I osjećalo se. Sve to, što bi se reklo, išlo onako kako ne treba. Kako ne treba, da. U tom timu Crvene Zvezde, prva utakmica je bila taj Grasshoppers, 1-1, mukom nekom je došlo do tog nerešenog rezultata, Bina je izjednačio. Da li ste već se tada uplašili da može doći do eliminacije? Pa nismo se uplašili, to smo i dokazali da se nismo uplašili, ali ta utakmica zaista bila onako dosta smo je, nismo igrali mi katastrofalno, ali nismo odigrali onako kako smo negde planirali i kako se očekivalo. Grasshopper je realno bio isto dobar švajcarski tim, ali mi smo negde imali ipak dobar tim i nismo se mi njih bojali, možda smo i čak malo i pocenili, što je najgore u sportu, tako da ili smo mislili, lako ćemo, ok, završit ćemo mi to, bit će tu malo, ali tu je ovaj deo, ne znam, Robi, Darko, to će da one, ali ispostavilo se da disciplinovana ekipa, ne tako sa zvučnim imenima, ali ono, Švajcarci, Nemci, igraju svih 90 minuta odgovorno, čvrsto. Bilo je posle iz te ekipe izašlo tri baš dobra futbolera koji tako su igrali i bio im je trener im je u tom trenutku bio čuveni, kako se preziva, zaboravio sam, trener koji je bio u Bayernu dugo, ne znam da li je još uvijek živ. I ta utakmica nam je negdje bila opomena, jednostavno uspjeli smo, gubili smo 1-0, Bina da taj 1-1, ok, super, nismo izgubili. E sad idemo tamo, eto, to je možda i prekretnica, ne možda, nego i jeste prekretnica negdje bila da se uozbiljimo, da znamo da nema lakih utakmica, da nema to tralala, da će to da bude, ne znam, ono, lagano. I sve to naplatili, Glasgow Rangers. I onda smo, tu drugu utakmicu koju smo imali 4-1 i onda od te utakmice je krenuo taj uspon koji je, ne znam, trajao do kraja. Da. Tu utakmicu s Glasgow Rangersom obeležio je Duško Radinović i oni čuveni njegovi i golovi i njegovi čuveno ono radovanje. Nekako evo kad sam vas najavio, rekao sam da su bili neki preteče nekih modernih ovih današnjih bekova i vi i gospodin Radinović ste dosta učestvovali tada u napadu. A jesmo, dobro, mi smo bili ofanzivni ti bekovi i ja i Duško. Duško je zaista bio sjajan, dobar igrač, odgovoran igrač koji je mogao da jako puno trči, koji mogao je da se ponavlja na, ne znam, bezbroj puta, na jednoj utakmici imao je sjajan taj kapacitet, imao sam i ja i tu mnogi će reći da smo negdje mi i nas dvojica odigrali te neke, ne znam, značajne role u tim nekim utakmicama. Bili smo i ja i on, da, jako ofanzivni, učestvovali smo dosta u tim ofanzivnim napadima našeg tima, imali dosta i tih posebno asistencija, i ja i on, i golovan po neki put, tako da bili smo dobar tandem, da. Glasgow Rangers, pa Dresden, i onda te čuvene utakmice sa Bayernom iz Minhena, neću zaboraviti kako je ona lopta udarila vas ovde, i pala. Nije tu, nego u nos. Nos, je tako? Da. I... U nos, pa eto, to se dešava, to ti je fudbal, znaš, to je
Sad ne znam kako da... Da li je stvarno Džaja rekao pred... Šta mi rekao pred taj Mihe? On je već bio ubeđen da ćete ga proći već pre prve utakmice. Pa dobro, bio je optimista. Da li je ubeđen bio, sad ne znam, znaš to, ono... Teško je to u takvim utakmicama i utakmica tog nekog, ne znam, značaja i tako dalje. Bayern München je to. Ali, bio je pozitivan, što je sasvim dovoljno. Jer sada organizacija putovanja u München bila mnogo bolja nego u Kelna. A ne, to se od Kelna se promenilo sve na ona, od Kelna to da... Upravo sam to i ispričao, znači ta utakmica je bila prekretnica u tom smislu da je organizacija posle Kelna bila idealna, znači to se 100% onaj promenilo i tu više kikseva nije bilo. Znači u tom nekom van fudbalskom smislu, znači ne znam, svega toga što treba da bude pred neku utakmicu. Hotel, karantin i tako dalje, tako dalje. Tako da tu nije bilo problema. Posle Kelna to je funkcionisalo zaista sjajno. I to je negde sigurno i doprinulo da mi ovaj i da dođemo do tih nekih visina kasnije. Taj meč u Minhenu je i sami veliki broj trenera onu akciju kod prvog gola smatraju, pa čak i čuveni Mourinho, kao idealan kontranapad, kako bi trebalo da izgleda napad. Da. Velika pobeda u Minhenu, ali drama u Beogradu. Da li se sada onako kada... da li se sećate svakog trenutka ili je sasve? Svakog trenutka, da, i tamo i ovde. Tamo smo odigrali zaista onako odličnu utakmicu, pametnu utakmicu, mudro, što bi se reklo. Nismo previše srljali, znali smo da imamo kvalitet, da možemo da tu spustimo loptu, koliko će nam oni dati prostora i za to, to je bilo sada ono dilema, ali smo ušli smo u utakmicu rešeni da nešto napravimo, da ih ako treba dobijemo, da pokušamo na sve načine da ih dobijemo. E sad tu niko ne zna da li ćete dobiti ili ono kad kaže nekom znao sam 100%, pa ne možete znaći 100%, teren je teren, tako da odigrali smo dobru utakmicu, Bayern imao zaista sjajan tim, odličan tim, ali eto uspeli smo da iz maltene dve kontre, to su bile dve, i ovo je kontra bila i drugi gol, tako je da im damo dva gola, primili smo jedan, nisu imali neke izražene šanse, mi u defanziji smo to dobro odrađivali zajedno normalno sa ostatkom tima, posebno veznim redom, koji su nam pomagali, tako da bila je to odlična utakmica, napravili smo dobar rezultat, ali smo svi znali da će biti, znači, još teže u Beogradu. 100%, ne znam, teže u Beogradu nego što je u Munchenu. Sećate tih dana pred tu utakmicu, kako je euforija vladala? Pa sećam se, mi smo bili... Jeste uspeli da se nekako izolujete od te... Pa jesmo, to malo prije što sam rekao funkcioni, ja ne znam gde smo bili, ja mislim da smo u Aranđelovcu bili, čini mi se, protiv, pred Bayern, pa smo to je funkcionisalo odlično, tako da imali smo vremena i da se dobro pripremimo i fizički i ono, i da se odmorimo od tih nekih utakmica domaćeg prvenstva i psihološki da se dobro pripremimo za tu utakmicu, znali smo da nas čeka pakao, da neće biti nimalo lako. Da oni, bez obzira što su izgubili 2-1, da oni to neće dozvoliti da se lako završi utakmica. Svi smo bili to ubeđeni, ali smo bili isto rešeni da pokažemo pokažemo gde su došli, pun stadion, atmosfera fantastična. Eto, to je bila jedna zaista jako, jako velika utakmica. Svašta se tu dešavalo na toj utakmici. Od naše odličnog početka utakmice gde smo možda trebali da rešimo utakmicu u prvi 15 minuta, pa nismo, a kad nisi onda dolazi kazna, pa onda vadi se iz tog problema. I ona tako stativa. Da, i onda stativa i sve ovo što ste napomenuli mene u nos, odbije se njihovom igraču. Ali smo imali toliko, ne znam, i kvaliteta i želje da i znanja i svega da pokušamo da tu utakmicu vratimo i na kraju eto pogledamo se onaj gol koji su primili oni 2-2 i s tim smo mi rezultatom eto uspeli da. Ali vam je to utakmica koju najviše pamtite, pa možda čak i više od finala? Pa više od finala, pa jest. Mnogi će vam to reći.
Ona je bila ona utakmica zaista u Beogradu koja je bila jedna od, ne znam, ne jedna, nego sigurno najbolja u svakom smislu. Ne znam, i puno golova, i preokreta, i stadion, atmosfere, iščekivanja pre utakmice te Bajerna velikoje koji dolazi. Tako da jeste ta utakmica najviše ostala negdje u sreći. Verujem da je Bina organizovao neko slavlje. Ste slavili posle te utakmice? Pa ne znam da smo slavili posle te utakmice. Ne sjećam se, ja mislim da ne. Pa i to ako je bilo, možda smo otići negdje na piće, ali ne. To je bila, na primjer, ne znam, sreda. Mi smo već imali utakmicu, ne znam, u subotu. Tako da ne, slavili smo kad smo bili prvaci Evrope. Onda smo proslavili, nadoknadili sve. Smo a kažite mi, koliko je tad bilo, evo sada, ja verujem da sada kad bi, osim ovih stranaca nekih, ali i sada i fudbaleri Zvezde kada bi izašli na ulicu, pa nekog bi prepoznali, teško da bi, možda Kataja i tako. To. A da li su vas tad, kako je tada bilo, kad jedan Slovan Marović, Najdovski, Vileđ, izađete negde, koliko je bilo velika popularnost fudbalera? Pa bila je velika zaista popularnost. A dobro, ta popularnost nekako dolazi... Kako ste se borili sa njom? Pa ja sam se ono, ja sam se borio super, nemam pojma, sad... Nisam ja to, ja sam onako dosta i komunikativan i nije mi bio problem da porazgovaram i da popričam sa bilo kim, tako da bilo gde da smo i tako dalje, da li taj autogram slika, znači nije mi stvaralo neki problem. Nije mi stvaralo neki problem, ali ne znam, neki igrači verovatno imaju to, imaju posebno ovi koji su bili malo i popularniji od ne znam, Pixi, Robi, ovih što igraju u napadu. Tako da, ali u principu ne, sve to je bilo lepo, sve to je bilo super, pozitivna atmosfera, navijači su nas pratili na svakoj utakmici, da li ovde, da li negde igramo, ne znam, po bivšoj Jugoslaviji, to je bilo, ne znam, pola naših navijača, pola stadiona naših, pola tamo domaćeg, tako da uvijek smo imali veliku podršku, a ta popularnost ide usput sa tim svim nekim sa svim ti nekim fudbalskim životom. Eto. Da. Pred taj Bari trener Ljupko Petrović mora da donese jednu baš tešku odluku. Moraju da bira između, čini mi se, ajde sad vi me ispravite ako grešim, između Šabanađovića i Duška Radinovića. I nekako je u toj priči momak koji je cele izneo skotovo sve mečeve do finala morao morao da ostane na klupi. Ne, nije bila dilema da li će da igre kod Ljupke, nego nažalost noć pred utakmicu, u onom terminu kad se utakmica igra, imali smo trening na stadionu, na glavnom stadionu i igrali smo ševu, ono što smo igrali stalno, lagano, znači bez velikog napora kako to već biva. I Duško koji je bio spreman, baš zaista spreman uvek, uhvati se za ložu. Ne znam, negde je ispružio, negde, ne znam, napravio neki korak, neki bez veze i kaže, kaže, ovde me nešto, kaže, lože me, kaže, nešto, osetio sam ložu. Rekao, kako ložu, šta ti je rekao, pa ne znam, kaže, da, nije strašno, kaže, on, osetio ložu na tom treningu u ševi, igramo ševu. I onda on to, ne znam da li i onda, ili ono, to je zagrevanje, pa onda malo uradimo, ne znam, igru na dva gola i tako dalje, to već kako ide. Ja mislim da on tu, kad je rekao doktoru da je malo osjetio da bolje da ne radi, nego da odmori i tako dalje, i ispostavilo se da on ne može da, on imao te bolove i uveče kasnije i tako dalje, i sutra ujutro osjećaju ložu i nažalost nije mogo da igra, on bi igrao 100%. On je znači bio, ali eto ta zamena upravo na tom desnom beku nije bila iz Šabana, nego Šaban je bio zadužen da će čuvati, svakako on bi igrao sigurno, ovog Vodla Crnca, ne, Vodl sam ja čuvao, ovog isto njihovog Pele, Abedi Pele, a umjesto Dule Duška je ušao Juga. Aha, Juga. Juga je igrao na toj poziciji, da, tu je on, ja mislim, na toj poziciji dejstvao, pokušava da... To znači da možda Jugović ne bi igrao u finalu da... Pa Juga ne bi igrao, da. Juga ne bi, da je Duško igrao, Juga ne bi igrao. Sigurno, da. Možda bi ušao kasnije, ali ne bi igrao. Ne bi bio starter. Tako je. Juga koji je bio
Vrhunski, da. Fantastičan igrač, vrhunski igrač, ali eto, to je tako bilo u tom... Da li ste se plašili Pixija pred to finale? Pa nismo se plašili, ne, nismo se plašili nikoga, ali smo znali da noš ono, ako bude igrao, da je veliki kvalitet i da će biti teško, još teže. Ali srećom da nije igrao od početka, da ga ovaj trener nešto nije voleo, nemam pojma, nisu imali taj neki, ne, tu relaciju, dobro. I ovaj, mada je tu bilo isto jako, još da je on igrao od početka, bilo bi žestoko, šta bi bilo, ja ne znam, ali ja obično da kažem, kad se nađemo, kad pričamo, kad se ono malo zezamo i tako dalje, pa i da si igrao, bilo bi ti... Po nogama. Bilo bi ti po nogama, pa sad, znaš, ono, koliko bi izdržao, no, ne znam, tako da... Ali ovaj, srećom da nije i da je ušao ti 15 minuta zadnjih, jel, koliko je 10-15 minuta i da... Napravio ono šansu. Mogao je da bude, da, napravio šansu koja im nije uspela, ali bolje da nije igrao, da. I bolje možda i da nije šutirao 11 terac. Pa možda i bolje što nije šutirao 11 terac, tako je, da. Kako ste proslavili sad, eto, taj Bari je osvojen, rekli ste da je bila žurka i proslava posle toga. Pa dobro, da, mi smo bili zaista umorni, više su proslavljali ovi, svi oko vas, oko nas, ovi, da, ljudi koji su iz kluba i navijači, nemam pojma, već bilo je puno ljudi, a mi smo ovaj bili u tom, vratili smo se, jel, koliko se ja, u tom kampu gde smo bili, u tom hotelu, i tu smo bili možda jedno sat vremena, ono, malo nešto pojeli, popili, već je bilo kasno, otišli da spavamo, bili smo svi umorni, tako da oni su nastavili to do ujutru. Da. A mi smo onda proslavljali kad smo se vratili ovde. Da. Kad ste bili svesni da ste postali prvaci Evrope i da ste osvojili kup šampiona, verujem da tada, još dok ste igrači, još sve ono, nije bilo takav značaj, niste pridavali tome, kao na primjer, verujem da sada u ovom trenutku shvatite šta ste uradili. Pa teba, ne, mislim, ono, trebalo je vremena, ali to ja mislim da je negde i normalno kod svih sportista, tako da nismo bili, ono, znali smo šta smo osvojili i tako dalje, i da smo na krovu Evrope, da smo osvojili taj najvažniji trofej u fudbalu. Ali jednostavno ti ne možeš da budeš svestan odmah, to mora da malo, je li tako, da prođe malo vremena, da malo vidiš ti atmosferu oko sebe, da vidiš to ljudi, koliko njima to znači, negde oni su više pričali i navijači o tome nego što smo mi pričali, mi smo ono, znamo da je to super, sjajno, odlično i za naše karijere i tako dalje, ali ideš dalje, igra se i fudbal i posle toga, tako da... Tek to kasnije negde, ono, što bi se reklo, osjetiš i saznaš da je to zaista nešto ono, veliko, najveće i tako dalje. Tada se i opraštate od Zvezde posle te sezone, da. Tako odlazite u Švedsku, otkud baš Švedska? A eto, zato što nisam imao menadžera možda, pa da bi... da si imao menadžera... Dobrog, verovatno, mada je bilo tu ponude dosta, ali eto, upravo menadžer je tu jako bitan, da kad imaš ponude, da on te usmeri, da on popriča, da ono, ali nažalost nisam imao menadžera, imao sam ljude tu iz kluba, neki koji su radili kao poput Miše Marinkovića, nemam pojma, i ti koji su bili menadžeri amateri, koji nisu dobro radili taj posao i propadne dosta tih nekih transfera od Španije, Engleske i tako dalje. Ali i na kraju, eto, to je fudbal, na kraju i osvojiš, ne znam, i budeš prvak Evrope i budeš prvak sa Crvenom zvezdom više puta i tako dalje, trofej. I onda dođe situacija, počeo rat, počeo haos, počelo već to neko ludo vreme ovde i na kraju u tim, ne smeš da praviš veliku pauzu, ako napravi veliku pauzu, onda to je već onda posle druga priča, moraš da iskoristiš u tih mesec, dva dana, tri da nađeš klub, i toga sam makar bio svestan, i ovaj, eto, odem u Švedsku, ispostavilo se da što se moje karijere tiče, verovatno sam otišao negdje, igrao bi
igrao bi i duže i bolje i verovatno, ne znam, Španija, Italija ili tamo gde sam imao, ili Engleska. Ali ovdje sam bio 4 godine i ispostavilo se da mi je bilo ono, da je bilo super, da sam, ne znam, na svaki način dobro prošao, možda taj fudbalski, jedino taj kvalitet koji je tamo, koji je ipak nije bio kvaliteta kao što je Italija ili ove druge zemlje, ali nije bio loš, ali eto, jedino to, inače ovaj, eto, tako se to desilo poslije tog osvajanja. Ima li nečim zašto mi žalite možda u karijeri ili da kažete? Uvijek žališ nešto, znaš, to ti je, ne, uvijek nešto žališ, ali džabe žališ. Ne. Tako da, ne, sa karijerom sam ja u principu 95%, kažem 99% zadovoljan. Uradio sam, ono, napravio sam dosta tih nekih stvari koje su mi u detinjstvu bili ciljevi, maštao. I da igram za Crvenu zvezdu, i da osvajam trofeje, i da budemo najbolji u Jugoslaviji, i da na kraju osvojimo i to što smo osvojili, ta dva velika kup šampiona, ali eto. E sad, ono što je meni zanimljivo, kad sam ako gledao vaše neke klipove i izjave intervjue čitao, da ste rekli da vam je mečevi sa Partizanom da su vam ipak draži od svih evropskih utakmica. Definitivno, da. Jeste. Kako učinak imate? Imam dobar učinak. Ja mislim da imam, i kao trener, ono, kao, kao kad smo bili Robi i ja, zajedno s tim, ja mislim da imam 10 pobjeda, da imam možda 2 remija i 2 poraza. Sa Partizan. Čini mi se da je tako, možda greši, ali znam da imam 10 pobjeda sigurno. Ko su vam tada onako, danas onako je baš taj rivalitet prešao možda i neke granice sportskog. U to vreme, kako je to izgledalo, taj derbi sa Partizanom, eto i taj Milović s kojim ste ovdje odrasli, koji vam je bio prijatelj i saigrač prešao u Partizan, u tim godinama, kako je sve to izgledalo ovako iz jednog... Pa znate kako, derbi kao i svaki derbi, ide i dan danas. Tu što se tiče igrača i odnosa igrača i na terenu, posebno na terenu, ok, derbi je derbi, tu mora da bude i tih nekih, ne znam, i trzavice i nekih stvari gde će se onaj napetost, važna utakmica, želimo mi da pobedimo, dešava se tu svašta. Nikad se nije nešto posebno da je crveni karton i tako dalje, ali te neke čarkice fudbalske se dešavaju, ali poslije toga kad se završi utakmica, bilo ko da pobedi, sada onaj normalno će tugovati, ovaj će da se raduje, ali kad se nađemo negde vani u Beogradu, po nekim kafićima ili negde kad se na restoranima, uvijek smo bili, ne znam, ja ne znam da li je sad to tako, ja mislim da je i sad to tako, da smo uvijek bili, ne znam, znali smo se od ranije, igrali toliko utakmica, popijemo piće, ispričamo se malo ovo, ono i tako. Imali smo, hoću da kažem, dobar odnos. Što se tiče navijača možda je tu malo, malo tu veća ta promjena, što bi se reklo na gore, da su češće sada i, ne znam, i ti sukobi navijača i tako dalje, to što nam nije, što nije nikako potrebno ni jednom ni drugom klubu, čak ni instituciji kao što je derbi, ali eto, to se dešava danas, toga je manje bilo. Bilo je onda, ali mnogo manje je bilo, koliko se ja sjećam. Eto, to je to. Ali koga derbi ste najviše cenili iz Partizana? Od igrača? I kom je bilo najteže onako da čuvate i sve? Pa igrao sam protiv svih njih koji su bili zaista sjajni igrači, nemam pojma, ne znam, od Mancea tamo pa do pokojnog, pa do Vokrija. Vok je bio sjajan igrač. Iako nije bio na mojoj poziciji, ali smo tu dolazili u tim duelima, ali je ovaj Milko Đurovski, Plavi Stevanović je bio odličan, sjajan igrač. Imali su odlične igrače, ovog Radanovića. Aha. U defanzivi, ne znam, Stanojko, jel tako? Jeste. Imali su odlične, Uške Vučićević, Milo je kad je prešao u Partizan. Imali su dobru ekipu, tako da, ne znam, meni je nekako ostao, Vokri mi je bio, meni je Vokri bio negde ono, pravi
Igrao sam protiv njega dosta puta i kad je bio u Prištini i u Partizanu, tako da mi je on ostavio utisak fudbalera. On je bio zaista sjajan fudbaler, kompletan špic. Eto, tako bih rekao kratko. Reprezentacija nekako vas nije, jeste bili tu, ali nekako... Da, malo sam bio. Upravo ovo što kažeš, da li si nezadovoljan kad pitaš, ne znam, uvek postoji neka nezadovoljstvo. Jednostavno možda je nezadovoljstvo, možda. Nije možda, nego jeste. Što nisam više utakmice imao u reprezentaciji, eto, i što nisam možda, što nisam učestvovao na nekom velikom takmičenju, to mi je bila velika želja. Da. To mi je posebno svetsko prvenstvo, mi je bilo u glavi, ne znam, od malena, valjda sam to pratio, ne znam, te utakmice Jugoslavije, onda 74. I znao sam sve te sastave svih onih, ne znam, i Italije, i Nemačke, i naše reprezentacije. Svetsko prvenstvo mi je negde uvijek bilo ono, nego... To svetsko prvenstvo 90. vam je izmaklo, tako? Izmaklo mi je za mrvicu, ja mislim čak i da, bez obzira sad da se ne vraćamo u te sad neke, ne znam, ključeve kako ljudi zovu i da, simpatije po republikama i tako dalje, tako da bilo je toga 100% sigurno, ali sam u tom periodu baš igrao, to je tad bilo Keln i to, pre toga onda se povredim ovde sa Kelnom, ja na kraju same utakmice povredu doživim, igrao sam tamo, nisam trebao da igram u Kelnu zato što nisam jednostavno mogao. Oporavak, to je sve negde bio, ne znam, maj, april, a prvenstvo kreće u junu. Tako da nisam uspeo, vratio sam se ja, pokušao sam, ne, igrao, počeo da igram, ali, znate, kad ne igrate 20 dana, mjesec dana, odmah normalno i forma pada i nije to. Znači, moraš da si u kontinuitetu, u ritmu. Ja nisam bio, za malo nisam otišao, ali da sam bio zdrav, da se nije desilo protiv Kelna, ja mislim da bi 99% išlo na svetsko prvenstvo. Bio pozvan sad da bi igrao, to je pitanje. Da. Eto, govorili ste o Pixiju kao igraču, da ga izrazito cenite. Evo, od nas očekuje ove godine to evropsko prvenstvo sa Pixijem kao selektorom. Pa pre svega, kako vam deluje Dragan Stojković kao trener u odnosu ono kako je bio igrač? Pa dobar je igrač i dobar je trener. Dobar je trener, Pixi već ima neku svoju viziju koja mi se, neke svoje ideje koje se kod mene, koje mi se sviđaju kod njega. Jednostavno, znate šta, sad on nema neko preveliko jel, iskustvo, ono što je, ali ima već dovoljno iskustvo da je napravio velike stvari, da je reprezentaciju, je tako, prvo poveo na svetsko prvenstvo, da ne ulazimo sada u igre i utakmice tamo, ali je nije lako reprezentaciju, je tako, u jakoj konkurenciji koja je bila u tim kvalifikacijom grupu, posebno Portugala, da se plasira. Sjajno, odlično. Mi nismo neka velika sila fudbalska, pa da, ne znam, ali je to sjajno urađeno. Ove kvalifikacije i evropsko prvenstvo, jako su svi ovde sada, mi smo inače veliki i volimo da kritikujemo i naš, i kad treba i kad ne treba, ali bez obzira na neku igru, nekome se dopale, nije bila, evo ja isto mislim da nije bila sjajna igra, to može mnogo bolje, ali nije lako danas igrati, znate, ni protiv Mađarske, niti protiv Bugarske, iako je svi otpisuju, kako nemaju oni pojma, i protiv, ja, i Crne Gore. I Crne Gore, oni isto, ali utakmica, svaka utakmica je jako teška, laka, ne laka grupa, ali treba je proći, treba dobiti te utakmice, igra se mnogo, oni su uspjeli, Pixi uspio i sa ovom, je li tako? I sa reprezentacijom da se plasira evropsko prvenstvo poslije toliko godina koliko 24, i to je sve super. E sada vidjet ćemo kako će da bude Danska, Evropsko Slovenija prvenstvo. I Velika Britanija. Tako je, jaka grupa i ali ja mislim da može da se igra, može sa njima da se igra, ima tu dosta prostora za neko unapređenje igre, tako sad imaju, ne znam, utakmicu, imaće par utakmica sigurno pred pripremom. Vidjet ćemo šta će, kako će to da izgleda, a verovatno on ima sad neku svoju ideju, mislim da bi tu trebalo, ako on to može, ako ima to u timu, i ako može da izabere više tih agresivnih igrača, brzih igrača, to bi nam jako trebalo, ta agresija na sredini terena i tako dalje, da bude, ako može, bolja i da očekujemo rezultat. I da, kako smo počeli emisiju, vrati Kostu Nedeljkovića, stavio u
Pa dobro, meni bi bilo bi to lepo. Da li je Kosta ona, vidjet ćemo, ne znam, mlad je, znači nije on, vidi, kad mi kažemo treneri i tako dalje, iskusni igrači, iskustvo je čudo naše, iskustvo je jako bitno, on ima svoje kvalitete, ali nije to samo ono, znaš, uzmi pa ajmo po desnoj pa strani, pa centriraj, mora nekad da se razmišlja, mora nekad da se stane, da se, znači sve to što jedan defanzivac mora da radi, mora da se radi besprekorno, posebno na tim takvim utakmicama evropskog prvenstva, ali ja mislim da to ovaj mali ima, da je on više, kako bi rekao, zreo nego što ima po godinama, tako da ako do toga dođe, ja mislim da mali neće razočarati. Gospodine Mariću, puno hvala na gostovanju u Miljanovom korneru, želim vam puno sreće u daljoj karijeri sa trenerskoj. Hvala. Da što pre nađete klub i da znam, treneri uvek su onako na toj, što ste sami rekli, na toj čekalici, pa kažu uvek su spakovani koferi. A uvek su spakovani kod trenera koferi, da. Tačno, da, do pola. Da. Hvala vam puno još jednom. Gledali ste još jedan Miljanov korner, bio ovaj legendarni Slobodan Marović. Eto, čuli smo neke nove detalje o tom zvezdinom putu do evropskih trofeja, ali i zašto Srbija nije imala do sada bekove. Eto, nadamo se da će mladi Kosta Nedeljković opravdati sve ono što je naučio u zvezdinoj školi i da ćemo dobiti jednog sjajnog fudbalera za budućnost. Naravno, vidimo se mi sljedećeg petka od 21 čas. Doviđenja!